Sve na dva, take Edom. I akcija. Akcija. Nešto radite, možete i to da radite. Možemo odrista, ali sve da od nas kajde. Scena 6, take 4. Akcija može. Vrati se ovaj. Ja ovdje se neću pomerati. Gdje poslije hide from it, a potom... Mislim da bi trebalo da budeš malo... Nešto vrisneš pre nego da? I vrisnula si ovako u daljinu. Bolje bi bilo da si ka kameri malo. Ha, dobro. Taj neki, imala si nešto... Ka WC-u. Ajmo. Karo. Imate osiguranje. A šta ja radim tamo? Šta ja radim tamo? Dugo preskače šan. Znači, tamo je nakon toga. Sve kiću.